Dobrodošli u Azerbejdžan, zemlju gde se futuristički neboderi ogledaju u vodama Kaspijskog jezera, a miris nafte meša sa aromom najfinijih začina istoka. Smešten na samoj raskrsnici Istočne Evrope i Zapadne Azije, na moćnom Kavkazu, ovo je prostor koji spaja nespojivo. Iako se čini dalekim, Azerbejdžan nam je zapravo nadohvat ruke. Preko Istanbula se stiže za svega 4,5 do 5 sati efektivnog leta, što ga čini savršenom destinacijom za produženi vikend ili ozbiljnu avanturu. Od maja meseca 2026. godine biće uvedeni i posebni direktni letovi na liniji Beograd-Baku. Poznat kao zemlja vatre, on krije fascinantne paradokse. Da li ste znali da danas više Azerbejdžanaca živi u Iranu, preko 15 miliona, nego u samoj matičnoj državi koja broji oko 10 miliona stanovnika? Po površini Azerbejdžan je veoma sličan Srbiji. Ova zemlja je i prava ekološka riznica. Na maloj teritoriji nalazi se čak 9 od 11 postojećih klimatskih zona na svetu. U nastavku vam otkrivamo sve neophodne informacije za obilazak ove zemlje. Gde spavati, kako do nje doći, kakve su cijene, kakva je kuhinja, ali i koliko je ova zemlja zapravo bezbedna za putnike. Krećemo! Mi smo do Bakua došli letovima džeta i to preko Istanbula. Low cost karte do Bakua zajedno sa mešavinom osnovnog basic paketa i standardnog paketa sa jednim koferom do 20 kg. Karte su nas koštale oko 320 evra. Kada se dakle na to doda cifra od 100 evra za 6 noćenja sa doručkom u hotelu, dakle za 420 evra je moguće u Bakuu provesti 6 odnosno 7 dana. Lepa vest je da ukoliko planirate kraći turistički obilazak Azerbejdžana, a državljani ste Republike Srbije, možete bez vize da boravite u ovoj zemlji. Svakako, pre putovanja obavezno proverite da nije došlo do nekih promjena. Hotel koji smo odabrali je hotel Pera. Između ove dve zgrade se nalazi naš hotel na veoma dobroj poziciji u starom gradu. Pera hotel se nalazi u starom delu grada i od nas imate svaku preporuku za ovaj hotel. Nismo ovoga puta bukirali preko Bookinga, već smo direktno kontaktirali sam hotel i on nam je dao svoju povoljniju ponudu od Bookinga. To je bio razlog zašto smo se dodatno odlučili za ovaj hotel, pored svih pozitivnih komentara koje smo pročitali o ovom hotelu. Samo osoblje je fantastično, veoma uslužno, odgovorno i sve se možete dogovoriti s njima, tako da što se tiče nas, ukoliko vam treba preporuka za dobar i kvalitetan hotel u Bakuu koji se nalazi na veoma dobroj lokaciji, svaka preporuka za ovaj hotel. Vožnju od aerodroma do hotela nam je organizovao hotel po veoma prihvatljivoj cijeni, tako da smo prihvatili njihovu ponudu. Također u hotelu su nam izašli u susret da nam naknadno omoguće da uđemo u jednu od slobodnih soba, obzirom na to da smo stigli ovde oko 4:30 ujutru i da smo bili veoma umorni. Hotel nam je dakle omogućio da boravimo u jednoj od soba do 12 časova, a posle 12 da uđemo u sobu koju smo i bukirali. Ovo su nam dodatno naplatili nekih 7-8 evra po osobi, što je bila fantastična ponuda jer smo bili izuzetno umorni. Sada je februar mesec i iz tog razloga ni cene nisu mnogo visoke. Što se tiče boravka u Pera hotelu, mi smo za 6 noći sa doručkom u ovom hotelu po osobi platili 100 evra.
Ukoliko nema slobodnih kapaciteta u hotelu Pera, preporučujemo vam da potražite neki drugi smeštaj u samom centru grada, najbolje bi bilo u blizini trga Fontana ili u starom gradskom jezgru, jer ćete odatle pešice moći da obiđete većinu znamenitosti i uživate u najboljim restoranima. Ukoliko pak preferirate moderne, luksuzne hotele sa spektakularnim pogledom na Kaspijsko jezero, možete potražiti hotele duž bulevara ili u blizini čuvenih plamenih kula. Imajte u vidu da se plamene kule nalaze na brdu, te iz tog razloga može biti zamorno svakog dana dolaziti do hotela. Baku ima metro, ima autobuse i taksije. To su vidovi javnog saobraćaja koji ćete najčešće koristiti ovde u Baku ukoliko dolazite ovde. Cene su veoma niske. Otprilike je cena vožnje 30 dinara, recimo, kada bi se to u dinarima prevelo, odnosno 30 centi po vožnji. Međutim, grad je jako veliki. Metro stanice nisu tako blizu jedna drugoj. Što se tiče autobusa, oni svakako idu, ali nisu previše ni česti i velike su gužve. Dakle, morate prosto za tu tačku do koje želite da stignete da malo promislite šta je ono što vama najviše odgovara i da li ćete primat dati ceni, brzini ili udobnosti putovanja. Kao treća opcija javlja se korišćenje taksija. Mi smo ga koristili preko aplikacije Bolt, međutim ovo nije baš najsjajnija aplikacija jer ume da malo napravi problem oko toga kako da vas locira na pravi način, baš tamo gde ste vi. I ono što se nama isto dešavalo u vezi s aplikacijom Bolt jeste to da vozači prvo prihvate vožnju, a onda nakon 10-15 minuta našeg čekanja oni je otkažu. I to ume da napravi problem, pogotovo ako stojite na hladnom pa čekate 10-15 minuta i posle toga morate da tražite novo vozilo za koje takođe ne znate da li će i kada stići. Htela sam da vam snimim i kako izgleda metro, ali mi to nisu dozvolili jer, kako su rekli, zabranjeno je snimanje i slikanje metroa. Tako da, nažalost, neću moći tu da vam mnogo pomognem, ali u suštini ništa nije posebno komplikovano, a i ukoliko imate probleme, svakako će neko prići i pomoći vam da kupite kartu. Za korišćenje metroa i autobusa potrebna vam je Baku Card, ona se kupuje na automatima, košta 2 manata, dakle 1 euro i punite je kao prepaid karticu novcem na automatima koji su dostupni pored stanica. Takođe, podatak koji može značiti jeste da se sa jednom Baku karticom mogu voziti više lica. Bitno je samo da imate dovoljno novca da za svako to lice očitate kartu za ulazak u metro, odnosno autobus. U autobuse se ulazi na prednja vrata i tu se očitavaju Baku kartice. U Azerbejdžanu postoji nekoliko opcija za korišćenje interneta. Možete juriti lokalne SIM kartice poput Azercela ili Bakcela, ali to podrazumeva čekanje u redovima, pokazivanje pasoša i vađenje vaše kartice iz telefona ukoliko imate samo jedan slot za nju. Wi-Fi je dostupan u velikom broju hotela, kafića i restorana, ali imajte na umu da je po pravilu uvek zaključan, pa ćete morati da tražite lozinku od osoblja ili vlasnika. I pored toga, Wi-Fi nije uvek najsrećnije rešenje, posebno ako vam je stalno neophodan internet. Često se dešava da je signal slab, da blokira, puca ili da jednostavno ne dobacuje do vašeg stola
ili sobe, a čim izađete na ulicu ostajete bez veze sa svetom. Zato je najsigurnija i ubedljivo najbolja opcija da sami sebi obezbedite mobilni net. Mi na svojim putovanjima, pa tako i ovde, uvek koristimo aplikaciju Airalo. To je platforma za eSIM kartice i do sada nikada nismo imale nikakvih problema u funkcionisanju interneta. Sve radi besprekorno čim se povežete na lokalnu mrežu. Nema kupovine fizičkih kartica, nema davanja pasoša na šalterima i onog dosadnog menjanja kartica u telefonu. Sve možete rešiti digitalno u nekoliko klikova i mirni ste tokom celog puta. Ukoliko želite da isprobate i vi kako radi ova aplikacija, imamo mali poklon za vas. Prilikom prve kupovine bilo kog internet paketa unesite kod Marina3791, sve velikim slovima, i time ćete dobiti 3 evra kredita potpuno gratis, što vam u startu može pokriti dobar deo troškova za internet. Bezbednost u Azerbejdžanu je na veoma visokom nivou, mi nikakvu neprijatnu situaciju nismo imali i prosto smo se osjećali veoma sigurno. Mislim da je zemlja apsolutno slobodna i bezbedna i za obilazak od strane solo devojaka i žena, jer na nekim lokalnim turama, izletima na koje smo išli, bilo je njih 2, 3, 4, ne znam tačno, koje su same krenule bez ikakvih problema, kretale se ovom zemljom, tako da možete u bilo koje doba dana i noći slobodno da šetate ovim gradom i da uživate u njegovoj lepoti. Osnovna valuta Azerbejdžana jeste azerbejdžanski manat. Njegov odnos prema euru jeste takav da se za 1 evro dobija 2 manata. Što se tiče upotrebe kartica, one su dozvoljene i prilično su rasprostranjene, tako da tu nećete imati nikakvih problema, ali svakako za plaćanje u kešu neophodno je da imate manate. Veoma bitna činjenica koju je potrebno da znate ukoliko dolazite ovde jeste da menjačnica nema na svakom koraku i da su generalno retke. Zato bi najbolje bilo da čim dođete do hotela pitate recepcionara gde se nalazi najbliža kako bi mogli da razmenite novac. Takođe imajte u vidu da im je radno vreme često ograničeno i da neke menjačnice ne rade subotom i nedeljom. Tako da, imajte sve to u vidu da razmenite dovoljno količinu novca ukoliko dolazite u Baku ili u Azerbejdžan. Cene su uvek zanimljiva tema za sve naše gledaoce i pratioce. Iz tog razloga, kao i uvek do sada, prošli smo ovim gradom i sada ću vam sumirati šta je ono što smo mi uspeli da zaključimo. Što se tiče radnji, odnosno cena u supermarketima, cene su manje više iste kao kod nas. Postoje izuzetno luksuzne radnje koje naravno nismo ni obilazili, ali postoje i one radnje normalno za negde srednji stalež i to su one radnje koje postoje i kod nas, tipa Waikiki, Collins, New Yorker, Oviez i tako dalje. Cene se kreću u ovim radnjama gotovo isto kao kod nas, tako da iz tog razloga nema potrebe nešto posebno ni obilaziti te radnje, jer je i ponuda gotovo ista. Pored toga, Azerbejdžanci kupuju i na pijacama, odnosno takozvanim buvljacima, mada je to definitivno nova roba. Mi smo posetili jedan takav bazar, Sedereg bazar, i tu su cene definitivno niže. Prodaje se roba iz Turske. Tako da veliki broj meštana Bakua odlazi tamo da se snabdeva garderobom, zatim svim stvarima neophodnim za kuću, za rekonstrukciju stanova, kuća i tako dalje.
Azerbejdžanska kuhinja je veoma slična turskoj, a turska je veoma slična našoj, tako da ni tu nećete imati nikakvih problema. Ovde se doduše pretežno jede možda jagnjetina, ali je moguće naravno naći i piletinu, govedinu, tako da sigurno nećete ostati gladni. Imaju i sarme na meniju, imaju i neka svoja malo specifična jela koja vredi probati. I oni se kreću tu u tom rangu proseka, tako da, proseka cena, tako da možete na miru da isprobate sve ono što vam se učini interesantnim. Cene u restoranima su takođe na nivou onih iz Srbije i onako osnovni jedan obrok, ručak je moguće pronaći od 10 evra do 15 evra. Imajte na umu da će vam uvek zaračunati i cenu usluge koja iznosi od 6, 8 do 10% od visine računa koji napravite. Seli smo u jedan predivan restoran. Ne znam kako se zove restoran. Bakir. I evo sada gledamo šta ćemo da naručimo. Cene koje vidite ovde su u manatima i potrebno je podeliti ih na 2 da bi dobili iznos u evrima. Ovo su cene brze hrane u Baku. Cene su u manatima, a da bi dobili iznos u evrima potrebno je podeliti ih na 2. Cene kafe se kreću od euro i po, 2, 3, 4 evra u zavisnosti od toga na kom mestu rešite da popijete tu kafu. U principu najčešće su one standardne varijante kao što su cappuccino, moka, americano, espresso, ali imaju i takozvanu domaću kafu na nekim mestima, pa ukoliko želite insistirate na toj kafi, onda eto da znate da možete da je pronađete u Baku. Evo, sada možete najbolje čuti zašto je Baku grad vetrova. Što se tiče Azerbejdžanaca, možemo samo da ih pohvalimo, to je veoma vedar i gostoljubiv narod, narod koji voli da peva, voli da igra. A ukoliko treba da vam neke stvari naznačimo, želela bih da vam skrenem pažnju da se ne iznenadite ukoliko vam i uprkos tome što ste već platili uslugu, bez ikakvih problema traže dodatne napojnice. Dešavaće se vrlo verovatno i u restoranima da pored redovne napojnice koju vam zaračunaju preko računa, vam konobar traži dodatnu napojnicu za sebe. U principu su kulturni i neće da budu navalentni u tom smislu, ali onako bit će možda malo razočarani ukoliko im date svega, kako oni smatraju, samo 3, 4, 5 evra, očito očekuju veće iznose. Iz Bakua možete organizovati neke izlete. Jedan od njih je besplatna tura šetnje kroz grad, koja podrazumeva negde i davanje napojnice za vodiča koji vas vodi. U našoj rezervaciji je pisalo da je preporučljivo dati od 15 do 50 dolara, s tim što je naša tura iznosila 3 sata šetnje kroz Baku. Drugi izlet koji vam mogu preporučiti da bi dobro bilo
videti jeste izlet u Gobustan, ali pre toga proverite kakvi su vremenski uslovi da ne bi došli u situaciju u kojoj smo mi bili, da smo otišli do blatnih vulkana nakon kišnog dana, pa je blato bilo do kolena, ali eto, kažem, na kraju smo uspeli da završimo taj obilazak uz kupovinu novih cipela, ali kako god, jednom se živi. Taj izlet je koštao ukupno sa ulaznicama oko 50 evra, odnosno 45, a mi smo otišli i na izlet do Šekija. Šeki je udaljen od Bakua 350 km i tu postoji jedna palata koju vredi obići, ali odmah da znate da je nju nemoguće snimati, tako da nećete moći ni da je vidite ni na našim snimcima, nažalost, što ja iskreno mislim lično da je možda malo loš potez turističkih vlasti ovde. To je izlet koji je celodnevni i u toku tog dana pređete dakle 700 km odavde iz Bakua. Nas je koštao oko 50 evra zajedno sa tim ulaznicama. Da li je nužno otići? Kažem, palata je jako lepa, odlično ukrašena, nemoguće je snimati i nema veliki broj prostorija. Dakle, to je jedno 4-5 fantastičnih prostorija, ali eto, čisto da znate da ih je samo 4-5, možda malo više, 5-6. I obilazi se još jedna crkva, odnosno nekadašnja crkva, sada muzej, koji realno, ne znam baš da li vredi 7,5 evra za ulaznicu, jer ta crkva je crkva posvećena kavkazskim Albancima, ali koja nije ni na koji način ukrašena. Dakle, uđete bukvalno gole zidove i nekoliko izložbenih eksponata. To ćete moći da vidite, to sam mogla da snimim, pa eto, procenite dakle, da li smatrate da vredi preći toliki put da bi videli ovako nešto. Svakako, gradić ima svoju neku šarmantnu crtu i iz tog razloga je isto veoma okej otići, ali možda nije baš nužno. Možda ćete se malo i razočarati svim onim što ćete vidjeti, odnosno dobiti za novac koji date. Ukoliko imate pitanja, možete ih postaviti ispod opisa ovog videa. A ako vam se dopada ono što radimo, možete podržati naš rad na taj način što ćete zapratiti naš kanal, deliti naše video snimke i komentarisati ih. Sve ovo je besplatno, nama podrška mnogo znači. Veliki pozdrav!